i svaki lep dan, bez obzira što je vikend, ekipe Štrabaga i Arbaga koriste da obave i da nastave radove na putnoj infrastrukturi u seoskim mesnim zajednicama i na gradskom području. Upravo se nalazimo u kamenaru mesne zajednica Vrbica i nastavlja se tamo gde se stalo. Naime, u julu mesecu urađena je jedna deonica puta ovde u kamenaru, sada se radi na nastavku tog puta i na spajanju sa glavnim putem za Trešnjevicu. Meštani kažu oko 700 metara puta, a u Arbagu kažu da je to oko 2100 kvadrata novog asfalta. Tada i predsednik opštine, obilazeći radove, rekao da će se tokom zajedno prošle i ove godine, da je planirano oko 600 miliona dinara ulaganja u niskogradnju na području opštine Aranđelovac. Meštani ovde u kamenaru su se potrudili da urade i kanale, kako je tada i obećano, kako bi voda imala svoj prirodni tok, a ne da ide putem. Kada govorimo o seoskim mesnim zajednicama, danas su tri ekipe preduzeća Štrabag angažovane. Jedna radi u mesnoj zajednici Orašac, put za Matijaševiće i put ka Vajatu. U mesnoj zajednici Kopljari radi se ulica Mileve Marić i put za Simiće, dok je treća ekipa ovog preduzeća u Gornjoj Trešnjevici i radi u reonu Mala Reka, gde će biti ugrađeno oko 1600 kvadrata asfalta. Počele su pripreme i za reon Korušac. Dva dela ovog puta radit će se takođe oko 1600 kvadrata asfalta i danas prema procenama bit će urađeno oko 3 km puteva. Radnici ekipe Arbaga danas ovde u mesnoj zajednici Vrbica, kraj Kamenar, razgovaramo sa jednim od meštanina, Zoranom Radojičićem. U okviru akcije asfaltiranja letos prvo se krenulo odavde. Urađen je jedan deo puta, tada je bio dogovor da se radovi na ovom putu nastave, da se spoji sa glavnim putem za Trešnjevicu, pa evo, došao i taj dan, koliko ste vi zadovoljni? Super smo zadovoljni, ovo je ostalo bilo jedno 700 metara gore da izađemo do glavnog asfalta Trešnjevičkog i hvala našim predsedniku i opštinarima, predsedniku Bojanu, što je obećao, to je ispunio, super je. Tada je bilo govora i da vi meštani obezbedite i mašine i da se urade kanali. Da li je to urađeno u onom delu asfalta koji je postavljen, da li je i pripremljen ovde deo puta koji ide nizbrdo? Sigurno da je velika opasnost i kada dođe do velikih padavina da se možda uništi deo puta. Da, to je urađeno sve dole, mi smo se organizovali kao meštani, to smo sve rasporedili, te bankine pored asfalta i kanali su očišćeni. Ovaj deo ćemo posle isto toga da uradimo, da mi meštani da se malo organizujemo i da sredemo, dobijemo kamen i da uradimo. Širina puta, pretpostavljamo da je dovoljna da mogu dva automobila da se razmimoiću? Kako ne, da ima 3 metra, vidite i sami, snimili ste i tako. Hvala najlepše svima u našem opštini, što misli ovako, mi smo zaseo kao jedan Vrbice i super je to, tako da i mi uradimo, imamo dosta dece ovde i svega. Blizu ste gradu, ali niste u gradu, ali zapravo treba vam 10 minuta sada. Da, da, i super je sada, nema šta da falimo.